Čivćijama po sudu terao. Parničio sa svojim ispećarima. Ne mogu! A Sovka? Sovka. Ništa. Zar nije bolje prodati sve što je još ostalo? Prodati nakit, stvari, prodati kuću, sve, sve. Neka svet govori što hoće. Početi. Početi iz početka. Ti. To ne razumeš. Sve moje odlazi. Thank you.
može. Oče, blagoslovi. Spa duše. Sad naša, a danas bez gotovine ništa, nešto da vrati, nešto, pravo je? Pravo je, ako nije, a mi da pitamo sud, pa, kako on kaže. Jest, pravo je, treba i vama jedan put da svane, jer Srbija slobodija ili nije? Tako je, nije više kadija tuži, kadija sudi. Ma nemojte, ljudi, da grešimo dušu, da potežemo po sudu ženu koja je u nemaštini. Mali, donesi jedno li da bude tatli sud. Evo, oni su advokati, oni neka vam kažu koliko to košta. Jes, brate Tone, što jes, jes. Pa, kada ti čekaš, poveli i mi da čekamo. A, hoće li on da se vrati? Pa neće valjda večito ostati u Turskoj. Pričekat ćemo malo. Vi njega znate, efendija je. Neće taj nikome ostati dužan. Meni je najviše, pa čutim. Žao mi je Sofke. Eto dorasla za udaju. I snaške to dore. Kao da sam im bio roda, ne sluga. Da nije tih prokletih par. Sve zlo tih par. Par? Pa da... Ne treba toliko da se priča. Mita ima mnogo dugova. Ako svi navale, neće ništa ostati za nas. Bolje ovako tiho, sporazumno, kako daleko je ljudima iz čaršije.
Ili si Sofke. A ja je to završila sve. Pa dan gubim. Ima li još sveta na vašu? Ima, Nano. De, Sofke, de. Proći će to. Biće opet dobro. Hoće, Nano. Kažem da još ne može da dođe. I sve mu je dobro. Ako? Ne mari. Možemo mi. Neka nam je samo on živ i zdrav. Nije istina, Hanumo. Nije mu dobro. Sofke! Idi skuvaj kafu za gosta. Teško mu je, Hanmo. Tanko je stanje za nas. Često leba nema. Gladuje. Pričekaj do sutra. Kupit ću. Naći ću. Če pričekam, Hanumo? Ako ne možeš danas, onda sutra. Ništa za to što ću ja da čekam. Čekat ću ja. Magdo! Ide do Aritonovih i dovedi Toneta. Davno da ih prodam. I čujem, radiš i sa vinom. Ne mogu, Snaške. Ne mogu. Godine ne rodim. Pa su prazni. A bačuju su dobre. Pa kako je Batamita? Čuje li se što? Jutros mi je dolazio trgovac. Zdravljen. Zamajala ga trgovina, pa ne može da dođe. Treba on da dođe. Ovako se više ne može. Ljudi traže svoje. Ubeđivao sam, ubeđivao, dosadilo. Godine su prošle. Traže svoje pare. Hoće da tuže. I meni je duže. Morat ću i ja da tužim. Ti znaš, on će platiti. Platit ćemo sve. I onda ima i druga stvar. Može doći do kazne. Zatamita je raznim ljudima davao pod zakup ista imanja.
Što si ti to ne radio? Pita mi ti nije pati svuda. Moj ne. Nikada on nije pitao otkuda, kako pare. Njegov je patpis naške. Mora se platiti. Ne bih jali. On je hulja advokatske gone. Prejte robijom. Robijom. Prodat ću kuću. Sve što je još ostalo. Mala je to snaške, a bruka velika. Robijom. Sam Nano, va istinu voskresem. A od one naše stare rakije donese. Evo pangur. Ajde žuri, počet će da dolaze. Sin sovke. Hvala, dedo, što dođe. Kako što dođe? Eto, Dora, to Dora. Nekada bi same vladike prvo dolazile u ovu kuću na čestitanje. Eto, Dora. E pa šta mi radiš? Yeah.
Uđi, moje gospode. Dosta je. A neće. I ne vidim. I ne čujem. O, neće. Pa šta mi radi moj mit? Mitica moj. Živ li je? Zdrav li je? Kude je? Zdrav je, dedo. Juče slao Arnautina. Nama poslao novaca, sovki, svile. Ne može da dođe. Zakasao tamo u neku trgovinu. Pamtim još, Hadži Trifuna. Bio sam dete, ali pamtim. Čičijama sa Čitluka. U Rataji i Vodeničarima. Iz Sobine bio je sve i sva. E, Soke, Soke. Tvoj pradeda, Karavola, Kavoral. Beže trgovac. Do Carigrada i Soluna, čuven. Ajde, pope! Vreme je! Ubio sam! Nemoj ti... Ti je bila čeri... Niko nije došao.
On je. On je. Sigurno je on. Evo, gazda Marko, ovo je moj seraj, efendi Mitina kuća. Magdo, zar je ona još uvek ovde? Ja, još, tu sam. Kuda bih ja, gazda? Magdo, spremaj. Gosti da ne čekaju. Glava da padne, ali se reč ne poriče, ne može da se porekne. Ja ti kažem, efendi, bit će kako vranje ne vide, i ti da dođeš, efendi. Ne mogu. Da bude kako treba, efendijsko. Thank you.
Magdo, odvedi Sovku kod tetkinih. Da tamo ostane. Dok svatovi ne dođu. Mama! Znaš šta je. Udajdeš se. Sve je svršeno. Daško! Daško! Zbog pana. Nema ni 12 godina. Sramota da presrekom prosim, da budem anonim, probijaš, dosta, ni ja ne mogu, ni ja ne mogu više. Jer ti, sinko Sovke, ne veruješ tatko, misliš da tata laže, čemu da te udam? Pogledaj, tato.
znala. Nisam znala. Prigrlit ću tvoju glavu i pustit ću srce neka govori. Znam da neću biti žena onoga o kome sam celog života snivala. Znam da će moj muž, pa ma ko to bio, biti neko drugi, a ne ti, dragi. Svejedno, dragi, ko će mi. Thank you.
će proći. Dan će svanuti. I svako će poći svojim putem. Sve jedno, dragi, ko će mi biti muž? Star ili mlad? Vek. Thank you.
Se Sovke, tata će sve. Thank you.
Hvala. Hvala. Svekre, šta daj za staju? Sve. Ma sve. Stari Hanove. Hanove. Sve. Idi, donesi. Ono.
I vični, bre! Spremajte dar, jer evo snaška vašeg bate ide da vas dvori. Hoćeš, kome hoćeš, daj, rasipaj. Ali, jedno sam. Istinski voli sve nas. Voli, tato. Sve vas voli. Ama baš. Sve? Sve. Kuću. Tebe. Najviše tebe. Thank you.
će da zna. Ugovaraće. Idem ja ne. Da kažem ga za mami. Pusti me, pusti me da ide. Svi! Ne, tato. Ne mogu više. Umorna sam. Ono bre sviri. Kad se ludi i besni, Stojan zagleda u stamenu, odvijku sestru. A ili grada pali, ili stamenu da uzme. Stamena kuka i moli, a on pust i besan Stojan odgovara. Stameno, kitko prolećno. Ubava moma, mori. Rod nema. Da Marko, iako smo cigani, imamo dušu, ne može više.
Čuvali smo ga, bre, Arsor. Ti bar znaš kako da ga nismo čuvali. Ali od kad se smrde vratio, kao da je htio da nas prevari. Tako je bio mek. Nismo mrđao u reč. Pa kako, bre? Pusti ste da ga ubiju. Ma bio je živ. Nije znao za sebe, ali je bio živ. A ko je znao da će tako da uradi? Kad se vidio sam, pokidao pojase, rana se otvorila, krv bljunula, i eto, tako struši se. Zašto? Zašto? Thank you.
Joj je bolesna, Sofke, pa ako hoćeš da joj damo malo soli i brašna. Podaj, Nano, podaj. Da pospemo, prag da presećemo, kad već jedan put dođoste. Zar ste nas toliko željni? Kako si, tato? Tonka, imam nešto s tobom. To hoćeš. Da za pare ja tebi na noge dođem. Ne znam, tata. Ne znam, Boga mi, ni za kakve pare. Znam ja. Znam da ona od tebe ne sme više pare da mi šalje. Ili bre njoj da zabranjuješ. Sofka. Pare. Nisam to znao, tato. Zar da mi nije onaj tvoj otac obećao pare? Zar bi ja za tebe, pesebenk jedan, dao svoju kćer? Tato, bre. Ne tako. Ne to, bre. Ko si ti? Šta si ti? Krpić jedan. Zaljak. Daj pare, daj! Bre. E, sada pokojni gazda. Ćuti, brešiću. Bolje uđi, ogrej se. Godinama je gledam
kako skapava tu. Tomca je muči, bije, suje i zubija, a ona, Sovka, trpi. Žinata ni da ja ukne. Mora niko ne razumete tvoje priče. Zašto ostate? Zašto ne ode sa nikinim ocem? Da pokaže da je jača, jača od svih. Thank you.